Na sudu, sudija znatiželjno pita jednog sitnog lopova. Pa dobro, gospodine, možete li da mi objasnite? Uzeli ste tu 100 evra u kešu, a u susednoj fioci ostalo vam je zlata sigurno u vrednosti od 100.000 evra. Znači, sudija, moja prava su, ugrožena. Ajde što me, čita zemu nizuva od zezanja za to zla. Sad, još i ti.